Green Garden, emisija o modernoj poljoprivredi, zdravoj ishrani i očuvanju životne sredine. Dragi naši prijatelji, kada pričamo o jagodi i jagodastom voću uopšte, onda nam je uvek važno da imamo besprekoran kvalitet, zdravstvenu ispravnost, ali je veoma važno da imamo i visoku biološku vrednost. Kada govorimo o sadržaju vitamina, kada govorimo o sadržaju polifenola, flavonida, svih mineralnih materija koje čine antioksidativni kapacitet, onda je od posebnog značaja da stvarajući nove sorte, zajedno sa našim kolegama iz segmenta genetike, iz segmenta hemije, pratimo upravo sadržaj ovih korisnih materija, sekundarnih metabolita, da bismo za vas na tržište doneli onaj sortiment kojim ćete biti veoma zadovoljni i koje ćete sa zadovoljstvom u svojim porodicama konzumirati. Odavde nastaju nove sorte, u tome učestvuju naše kolege iz Italije, mi smo deo jednog velikog konzorcijuma za oplemenjivanje jagode sa najboljim svetskim rasadnicima iz Italije, Španije i sa velikim firmama poput Cifa, poput Santo Orsole. Zajedno sa našim kolegama i istraživačima u oblasti molekularne biologije i genetike, dolazimo do novih saznanja i stvaramo nove sorte koje ćete kasnije u prilogu imati prilike da upoznate. Koliko je teško stvoriti novu sortu, evo na ovom primjeru. U ovom plodu ima možda čak i 90 semena. Sve su to različiti genotipovi, sve su to braća i sestre. Samo od jednog semena nastaće nova sorta. I sve biljke koje kasnije u propagaciji proizvedemo, makar i stotine miliona, potiču samo od jednog jedinog semena. I osim vegetativnim putem iz kulture tkiva, i na druge načine, više se ne može proizvesti i ponoviti isti genotip. Dakle, ako pođemo od složenosti ovog posla i ozbiljnosti ovog posla i finansijskih izdataka potrebnih da nastane nova sorta, onda morate razumeti koliko je potrebno snage, energije, odricanja i koliko je potrebno rada da se stvori novi materijal, da se stvori novi sortiment, da se onda tehnologijom adekvatnom za određenu sortu na tržište iznese ono što ćete voleti i što ćete sa zadovoljstvom kupovati za svoju decu i za svoje najrođenije. Zeleni hit i mladi stručni tim učestvuje zajedno sa kolegama iz čitavog sveta na stvaranju sortimenta i tehnologije koji upravo obezbeđuje ovo o čemu govorim. I baš zbog toga morate uvek verovati u našu ozbiljnost, u dugogodišnji rad potreban da kada stvorimo sa sigurnošću novi kvalitet, da taj kvalitet očuvamo i da obezbedimo kontinuitet u snabdevanju tržišta. Naše kolege sa Hemijskog fakulteta, zajedno sa nama i sa mladim stručnjacima, kroz njihove doktorske disertacije, obezbeđuju i znanje i veštine neophodne za ovakva postignuća. Stoga vas pozivam da ovde kod nas ne samo dođete po sadnice, po repromaterijale, po biološku zaštitu, po đubriva najkvalitetnija i biopesticide i takođe biostimulante, nego da dođete i po neophodno znanje
i savete da biste mogli zajedno sa nama da u kontinuitetu snabdevate tržište ovako kvalitetnom jagodom kao što ćete videti u prilogu. Mi se nalazimo u jednom objektu gde je primenjena savremena tehnologija proizvodnje, gde se vidi da je ova proizvodnja izuzetno ima opravdanja u ekonomskom i finansijskom smislu, jer je, vidi se da je prinos izuzetno jako dobar kod svih sorti ovde prisutnih. Ovde, pored tog savremenog uzgajanja i ogleda u smislu novih sorti, možemo da vidimo i kako se ponašaju nove sorte na substratu sa biološkom zaštitom i isto imamo te sorte u ogledima na otvorenom polju. Što se tiče ovog samog plastenika, vidi se da su sve sorte jako produktivne. Ono što bismo posebno izdvojili ovde jesu sorte Sandra, vidi se imamo sortu Skalu koja je izuzetno dobra i koja je jako velikog potencijala za hidroponski način gajanja i takođe bi pomenuli sorte Arijana koja je jako dobrog ukusa i Mila koja je sorta koja ima jako veliki potencijal i koja je zamena za sortu koja je zastupljena na tržištu za Albu. Samo što je čvršća, jako dobro, visokog prinosa i izuzetnog ukusa, odnosno arome, ono što dopunje sortu Albu. Tako da mislimo da je stvarno jedna dobra zamena za tu sortu. U ovom objektu imamo i dve sorte, Skalu i Federiku, koje se vide da imaju jako veliki potencijal, ali s obzirom da su kasnije sorte, u zaštićenom prostoru nemaju možda opravdanja, jer imamo sorte koje su dosta ranije i koje su isto takođe imaju puno potencijala, ali na ovim sortama šta ovde možemo videti, vidi se da imaju jako velik, visok generativni potencijal, znači visoku produktivnost i to su sorte izuzetno značajne i visokog potencijala za otvoreno polje. Znači ovde je samo jedan ogled, ali to ne znači da je treba gajiti u plasteniku, ali se vidi da su sorte na koje treba obratiti pažnju za odgajanje na otvorenom polju. Visokog su prinosa, imaju duge cvetne drške, jako su krupni cvetovi, što je pokazatelj da će biti krupni plodovi. Nisu puno vegetativne, što znači da imaju jako dobro provetravanje, što znači da ćemo imati manje zaštite i bit će manje ostataka pesticida, znači bit će lakše za odgajanje u tom smislu. Posebno bi istakli sortu Federiku koja je već nekoliko, odnosno 2-3 godine u ogledima i pored ovog ta sorta je ispitivana i na otvorenom polju i dala izuzetno dobre rezultate. Brix je bio preko 10, izuzetno prinosna sorta, preko 800 grama je prinosa, izuzetnog je potencijala što se tiče rodnosti i transporta, bilo je znači podnosi transport, znači da je sorta izvoznog kvaliteta, a mi ovde cilj i ovog ogleda jeste da se nađu sorte koje imaju potencijala za kako bismo bili konkurentni na svetskom tržištu. Znači Federica je jedna od sorti najperspektivnija za otvoreno polje. Ovde pored ogleda što se tiče sortimenta imamo jednu i ogled sa korišćenjem biološke zaštite, odnosno bukvalno je proizvodnja sa minimalnim korišćenjem pesticida, što je kod jagode, znamo da je na tržištu postoji opreznost kod krajnjih potrošača i svi su jako uplašeni što se tiče ostataka pesticida u jagodi, jer je dosta zahtevna i osetljiva je na bolesti. Ovde vidimo, imamo oglede sa biološkom zaštitom i jako se dobro pokazalo i postoje i preparati i biostimulatori koji su biološki, a koji jako dobro štite jagodu od botritisa i ostalih bolesti, tako da je ovde bukvalno izbačeno iz zaštite upotreba pesticida. Takođe ovde je koncept koji se ispituje i koji će biti prenet na otvoreno polje i koji se već radi na tome i jako se dobro pokazao, tako da je ovo
mislim, jako dobar put u daljoj proizvodnji jagode. Kako u proizvodnji imamo sve više problema na otvorenom polju, a tržište zahteva jagodu na celogodišnjem nivou, razmišljamo o tome koje su sorte adekvatne i kako ih odgajiti, kojom tehnologijom da bi ih imali u što dužem vremenskom periodu. Ovde imamo te dve sorte koje smo malo pre napomenuli, Federico i Scalu, koje su kasnije i koje su izuzetno dobre za otvoreno polje. I to su sorte koje imaju potencijala, ali kako bismo ponovo zaštitili te sorte i stavili ih u potpuno sigurnu proizvodnju, mi te sorte možemo gajiti na većim nadmorskim visinama, ali u zaštićenom prostoru ili poluzaštićenom prostoru, to su plastenici tipa veronaca i koji nam samim tim i omogućuju upotrebu biološke zaštite u tim plastenicima. Znači, onda dobijamo koncept gde se proizvodnja jagode produžuje, imamo zaštićen, poluzaštićen prostor gde smo potpuno zaštićeni od vremenskih nepogoda i mogućnost korišćenja biološke zaštite, tako da je to koncept još, ako bismo ubacili i sorte stalno rađajuće koje su takođe ovde u ogledima i u proizvodnji, dobijamo mogućnost gajanja jagode na celogodišnjem nivou. Arijana je sorta koja je izuzetno ukusa, što je znači primamljiva je za potrošače, ali je sorta koja je namenjena za hobiste, odnosno za proizvođače koji imaju manje površine, koji nisu u profi segmentu, a pored njih imamo sorte u tom segmentu koje su Sandru i Milu, koje su takođe izuzetnog ukusa, izuzetne čvrstoće, ali su sorte za profi program, odnosno za profesionalno gajanje. Ovde imamo dve sorte koje su sličnog vremena sazrevanja, Sandru i Arijanu. Sandra je jedna od najranijih sorti ovde u ogledu, izuzetnog ukusa, sa puno šećera i sorta koja je namenjena za profesionalno gajanje, visokog prinosa s obzirom na raznostasnost, mislim da u tom segmentu trenutno nemamo bolje sorte. Pored nje imamo sortu Arijanu, koja je nešto lepšeg oblika, kupastog, sa jako puno šećera, izuzetno izbalansiran odnos šećera i kiseline, što je dodatno daje na ukusu, i tako da je to sorta namenjena isključivo namenjena je za hobi program i može se gajiti u manjim plastenicima u nekoj manjoj proizvodnji za prodaju na domaćem tržištu. Ali i jedna i druga su sorte jako dobre, za obe je karakteristika da su jako ukusne i slatke i aromatične. S obzirom što bismo izdvojili Sandru za profi program gajanja u plastenicima. Pored Sandra imamo sortu Milu, koja je izuzetno jako dobrog potencijala. To je potencijalna zamena za Albu. Zadržala je tu karakteristiku visoke rodnosti i za razliku od Albe je jako visokog izvoznog kvaliteta. Podnosi jako dug transport, izuzetnog je ukusa, ukusnije je od Albe. Ima visok brix, tako da je sorta koja će sigurno zauzeti značajno mesto na tržištu što se tiče izvoznog kvaliteta i za gajanje na otvorenom polju. Zovem se Nevena Momirović, ja sam master inženjer poljoprivrede i danas ćemo malo pričati o osobinama ploda kod jagode. Standardno, pored onih najznačajnijih osobina kod jagode kao što su prinos, čvrstina ploda, transportabilnost i shelf life, postoje i druge neke osobine kao što su kvalitet ploda. I jedna od najznačajnijih osobina kvaliteta jeste zapravo sam ukus jagode koji je definisan kroz sadržaj šećera, kiselina i kroz njihov odnos koji mora da bude uravnotežen da bi jagoda bila dovoljno slatka i takođe i osvežavajuća. Mi količinu šećera u plodu merimo nakon same berbe pomoću aparata koji se zove refraktometar
i koji nam omogućava da na osnovu samo nekoliko kapi soka ploda zapravo izračunamo tačan sadržaj šećera u jedinicama BRICS. Kod prihvatljivo ukusne jagode minimalni sadržaj šećera bi trebalo da bude 7 BRICS jedinica. Međutim, mi ovde u ogledima imamo i neke sorte koje beleže značajno više rezultate. To je, na primjer, sorta Federica koja uvek beleži preko 10 BRICS jedinica već godinama unazad i koja se stvarno izdvaja u odnosu na druge sorte jagode. Osim visokog sadržaja šećera, za sortu je takođe bitno da bude aromatična, odnosno da ima taj specifičan miris jagode i da ima, odnosno da ostavlja sekundarni ukus na nepcima nakon što se pojede. I to je slučaj baš sa jagodom po imenu Ariana, koja je baš zbog toga interesantna kupcima, ali je takođe i veoma otporna na uobičajene bolesti jagode. Sorta po imenu Sandra takođe ima veoma lepo izbalansiran taj odnos između šećera i kiselina, ali je kod nje velika prednost u tome što je ona ekstremno rana, čak je dosta ranija u odnosu na standardnu sortu Clary i takođe se izdvaja i po ukusu koji je vrlo aromatičan. Iako je ovaj sadržaj šećera pod direktnim uticajem genotipa, odnosno sorte jagode, na njega se može i uticati primenom aminokiselina poput Tekamin Brixa. Ova aminokiselina deluje kao biostimulator zrenja i porasta plodova i primenjuje se bilo foliarno, bilo kroz sistem cup po cup u trenutku kada plodovi prelaze iz tamno-zelene boje u onu svetliju, beličastu zelenu boju. On, osim povećanja sjaja, boje i čvrstine plodova, deluje tako što i utiče na sveukupan prinos. Za istu namenu koristimo i preparat Tekamin Fruit Tex, koji se primenjuje foliarno i utiče na povećanje sjaja, boja i čvrstine plodova zato što sadrži uronsku kiselinu i kalcijum. Prilikom svake berbe koristimo refraktometar da bismo proverili količinu šećera u plodu i danas smo izabrali nasumice neke plodove i jagode različitih sorti kako bismo vam pokazali na primjeru kako to zapravo izgleda. Dakle, prvo uređaj moramo da kalibrišemo, odnosno da svedemo na početne vrednosti kako bi nam pravilno izmerio količinu šećera u samom plodu. Nakon što smo to uradili, brišemo destilovanu vodu i cedimo sok iz ploda jagode na sam uređaj. U principu nam je dovoljno svega nekoliko kapi kako bismo utvrdili tačan sadržaj šećera. I evo ova sorta Ariana koju smo spominjali da je vrlo aromatična, ima BRICS iznad 8 jedinica, često i iznad 9 BRICS jedinica. Green Garden, emisija o modernoj poljoprivredi, zdravoj ishrani i očuvanju životne sredine.